veselo i raspevano kao i uvek kod vas u emisiji. Peo, pre svega srećan vam početak nove sezone, kako ste? Hvala na pitanju, dobro je. Posle godišnjeg odmora od 3 meseca i 3 odlaska na more, to ste vi sve propratili, mislim da se osjećam fenomenalno, da bi siguran sam. Tako da sam raspoložen za muziku, muzika se čuje možda u daljini, Smederevac pevuši i tako dalje, tako dalje. Tako da nova sezona i očekujemo da će sve da bude po starom. A što znači po starom? Znači da ćemo biti najgledaniji i najbolji. Tako je, dobri rejtinzi da se nastave i da se priča i piše o vašoj emisiji. Evo već u prvoj emisiji velike ekskluzive. Dragan Patis Federevac, vaš prijatelj, ali tu je vaša drugarica Anica Milenković, koja se ranije uključivala samo u emisiju, ali evo je posle 16 godina ponovo u Srbiji i to kod vas u emisiji. Jeste, ona živi u Americi, presela se tamo i tamo živi, radi i tako dalje. Evo, premijera kod mene, mi smo dugogodišnji prijatelji, ja je znam od malih nogu kada je krenula sa lančićem njenim i sa pijacom na onaj lep spot i tako dalje. Tako da celu njenu karijeru, evo, ja današnji dan punim 30 godina tačno radnog staža. Tako da i evo premijerno da vama kažem da je to lepa kruna mog do sadašnjeg rada, 30 godina. Nekako raditi jednu te istu emisiju, čini mi se da je to mnogo, mnogo. Ali ja sam pokušavao da pređem u neke druge, kao što sam radio Grand Show, pa sam radio ovo, ono. Međutim, narod je uvek tražio da ja radim A što ne bi moglo. Možda on se zove Pesmu za dušu, može ovako, ali to je A što ne bi moglo, oni to tako shvataju. Tako da, 30 godina. Nekako i ljudi kažu Peja, A što ne bi moglo, to je zaštitni znak, i 30 godina, čestitam i na tom jubileju. Evo, kažete 30 godina, vi kako izgledate, to se ne bi rekao, izgledate kao da imate 30 godina života. Recite mi, razmišljate o penziji? Ne, ne razmišljam još o penziji, ja još uvek mogu, što se kaže, želim i mogu. Tako da, ne razmišljam o tome, uživam u svom poslu, uživam u putovanju, uživam u tezgama, uživam kao da sam počeo sve to iz početka. Nekako, čini mi se da ovaj posao uvijek ti donosi nešto novo. Donosi ti da imaš mnogo prijatelja, kao što je Munja koji sad prolazi iza nas. To je moj dugogodišnji prijatelj, 30 godina ga znam, ali mi je uvijek drago da ga vidim. Evo, verbi. Tako da, eto, sve kao da iz početka živiš, jer svi ti putevi koji nas vode, Pariz, ja sam 11 puta bio u Parizu, nisam vidio Eiffelovu kulu, možda zamisliš, i tek 11. put sam valjda otišao da vidim. Ali nekako uvek je nešto drugačije, nekako da nikad ti ne bude dosadno, samo monotonija ubija. A kad je to drugačije, kad je različito, onda je sve to super. Evo, negde nova sezona na Grandu, sve je spremno. Kada smo pričali vi, a pre nekoliko dana, rekli ste da su svi termini popunjeni do kraja oktobra. Jel zovu pevače i dalje? Da, neverovatno. Prvo ti se zahvalim za izgled. Ja i danas dan idem u teretanu, pazim šta jedem, prestao sam da pijem odavno i tako dalje. Ali ovako, neka čaša vina može, uz dobro društvo, uz lepu ženu, uvek može čaša vina i onda se i održava kilaža kad se čovjek zaljubi, kad mu je lepo, kad je mu je interesantno, sve to može. E, što se tiče tog pitanja pređašnjeg, ne znam šta bih ti na to odgovorio, iz prostog razloga što sam zaboravio što si me pitala. Da su svi termini popunjeni do oktobra, jer zovu i dalje pevači. Jeste. Čim se pomene ljubav, vi nekako odete. Žene su mi slabo, znači nevjerojatno, odmah ja već nju zamišljam i tako dalje, da ne idemo sad dalje, ajde, dobro, da se koncentrišemo. Termini, svi otišli, nevjerojatno. Koliko orkestri, dobro, sasvim je razumno. Kod mene je nekih 2 sata televizijske emisije, u tih 2 sata mi imamo 2 sata svirke. Prvo svirke, orkestri traže da dođu. Onda, žele da se pojave sa pevačima određenima sa kojima rade. Naprimer, imaš orkestar, lupam Mirka Kodića koji voli da svira sa, ne znam, ovim onim pevačem i onda on hoće da se pojavi sa njima. Onda imaš, ne znam, druge razne orkestre, onda imaš pevače koji kažu, naprimer, Snežana Đurešić, naša ima sad skoro, imaće skoro koncert, pa je, želim čestitati u napred, evo baš istina, čestižu poruke, želim joj 3-4-5 dana da ima koncerta, jer ona je to zaslužila, ona je kraljica i stvarno jedna divna, divna osoba, i ona je to zaslužila, njene glasovne mogućnosti su neponovljive, tako da, sve čestitke za nju, ali hoću da kažem da svi mi koji se bavimo ovim poslom, moramo biti
predati i dati. Zato i kažem da moja emisija ode brzo, baš ode brzo, iz prostog razloga, zato što vole pevači da dođu da pevaju uživo, vole Viber, svi se javljaju, halo, kako si, pogotovo muškarci, da, žene nešto slabije, nisu našminkane, ali okej. Okay. Tako da to ode, evo, već polovina novembra je puna. Znači, već je otišlo dosta toga. I evo za kraj još jedno pitanje, vaš sin je trenutno u Eliti, u realitiju, pratite li, gledate li, kako ste do sada zadovoljni njegovim učešćem? Pa vidi, kao i svaki roditelj, pratim, sigurno da pratim, gledam šta radi i gledam kako on se izjašnjava. S obzirom da on ne voli kamere, ne voli televiziju, dobio je sjajne uslove, moram da priznam, dobio je sjajne uslove i samo iz tog razloga je on to rešio da ode, da prihvati, da bude učesnik. Sjajan je. To je on u stvari. Ja sam mu rekao, sine, budi ono što jesi i pobedit ćeš. Okej, ne znam koliko mogu da pobede normalni, jer obično pobeđuju oni malo nenormalni. Ja bih pobedio kad bi otišao sigurno. Tako da, ne znam, on je fin, dobar, skroman, miran. Okej, ne da na sebe, ne da na sebe, tu je prgav, zna da odgovori, naš... ali opet je umeren. Ja nisam, ja tu nemam kočice, ja ako znam da je nešto belo, ja ne možemo ubediti da je šarano, mora biti belo i gotovo. Ništa, hvala vam puno, još jednom sretan jubilej i sretan početak nove sezone. Hvala i vama i velika zahvalnost što ste došli, pozdravite mi Munju kada ga vidite. I tako, eto, on se šunja, iza svakog žmunja, tu je Munja. Munjo, veliki pozdrav.